Vojska Ruske Federacije se dosta promenila od početka specijalne vojne operacije u Ukrajini. Takve zaključke je posebno za Politrusija izneo rumunski vojni ekspert Valentin Vasilescu. U dugom ratu ne postoje samo pobede i koliko god puta bio srušen, važno je da svaki put ustaneš i na kraju pobediš. Prema rečima Valentina Vasileskua, tokom proteklih nekoliko meseci ruska vojska je u velikoj meri evoluirala na bolje. Suprotno mišljenju zapadnih pseudo-eksperata, verujem da se ruska vojska od početka specijalne operacije mnogo promenila na bolje. Motivacija za ovu evoluciju, čak i na individualnom nivou svakog borca na frontu, bila je ogromna moralna podrška koju je pružio ruski narod, rekao je vojni analitičar.